Dobar dan, deci, došao je taj dan. Danas će Čiče iz Roga će da napravi žito. U životu nisam pravio nikakvo žito, ali eto, ovaj poljoprivrednik se probudio u meni i napravit ćemo žito. Kažu da žito ide 2 prema 1, odnosno 2 puta voda jednom na jedno žito. Tako da, eto, napravit ćemo 2 prema 1, kad tako lepo kažu. Dobar je žica, Milorade, žica, žica, Milorade. Uvijek je dobra prilika da se peve narodnjaci. I šta ćemo staviti u žito? Stavit ćemo ove grožđice što sam juče kupio. Evo ga. Gomila grožđica, pa nemam pojma da li je gomila, ali ima ih sasvim fino. Dobro. Stavit ćemo malo cimeta. Pretpostavljam da je to to. E, vidi, vidi, šta je Čiča našao. Čiča je našao bananu. Sad ću i bananu da spapčim ovde. Pošto će se ona kompletno raskuvati. Ne moram baš nešto ni tanko da je sečem. I da vidimo kako je sve to ispalo. Malo ću promešati da ne bi baš sav cimet završio na jednom mestu. Kažu da treba dobro oprati ovo žito. Too late for that. Ali dobro, kupio sam ga u nemačkoj prodavnici. Tamo ga valjda ne prodaju. Tako prljavog. Eto ga. Relativno mi se negde žurilo. Ali onda sam shvatio da, pošto svima kažem kako je lako praviti sve ove stvari, hajde da i napravim. I to je to. Pritisnut ću jedan taster za rižu i mislim da smo gotovi. Kao i uvek, pijte dovoljno vode. Ne rakije, vode. Super. Uvijek je dobro imati tako jednu flašu vode kod sebe. I... Sada se baš i nije pila, ali uvijek treba imati dovoljno vode u sebi, jer ništa, ovako napunim flašicu i ostavim je da stoji. Random nonsense. Juče sam bio u nekoj biotejci i tako, ono, kao vole zdravu hranu, ali ne znam, one retko jedu meso i jaja, ono, mislim, jedu svaki dan, kažu jednom u 2 meseca. Ali... Nešto su spominjali biljnu hranu i da, se ja im kažem da sam vegan iz etičkih razloga. Šta je to? Šta su etički razlozi? Tako da, eto, treba obrazovati ljude po svakom pitanju šta su etički razlozi. Etički razlozi ne ubijati nikoga. I ne uništavati planetu i tako, ali dobro. Interesantno, evo, u Subotici ima, ono, random, možete prestati gledati, ovo je, žito se pravi samo. U Subotici ima puno bunara i kad sam ja bio mali, ti bunari su radili, to je bio način da se ode
gdje se ono, ne znam, čovjek napije vode. I danas ti bunari i dalje postoje zato što ljude mrze da ih vade iz zemlje, to je teško gvožđe, ne znam šta, ali niko iz njih ne pije, verovatno zato što je voda dovoljno zagađena svakde da ne vredi da negde crpite vodu i ne znam, vada ćete samo prljavu vodu naći. Isto tako Palić, jezero, svi su se kupali u njemu. Znači, odete na Palići, ne znam, ono, kupalište je bilo. Sad, bila je malo zelena voda, ali ono, kupali su se ljudi. I naravno, pomor, riba, ovo, ono, znači, i to su upropastili. Svaka generacija sledećoj generaciji upropasti dobar deo planete. I to treba da prestane. Znači, čak i ako mislite da je, ne znam, ovo što ja radim, ono neko veganstvo ima kao neke, da je to bez veze i ne znam šta, razmislite kakvu planetu ostavljate svoje deci. Čak i ako nemate nikakvih etičkih, ono kao, nek se kolje svako drugo biće, toliko je dobrih razloga da živite boljim i zdravijim životom zbog sebe, zbog svih generacija. Meni nije jasno kako ljudi mogu da imaju deci i puše cigarete, piju alkohol i ona kao, nemoj ti da pušiš cigarete. Šta, pušit ćeš kad odrasteš? O, gospode Bože. Isto tako i, mislim, ljudi ostavljaju iza sebe takvu gomilu smeća. Drže svoju kuću čistom, a svaki dan kupuju najlon kese. Znači, svet se ne završava u vašem stanu. Svet se nastavlja iza vrata vašeg stana. Znači, svaki put kad kupite onu najlon kesu, a šta, mrzi vas da odete od kuće da uzmete jedan ceker? Jer svaki put kad kupite tu najlon kesu, vi učinite da svet bude prljaviji. Taj nylon kesa će trajati još hiljadama godina. I ona će negde biti. Bez obzira što vi stavite u smeće, nije to smeće nešto. To se stavi na jednu deponiju, znači sad će biti tamo gomila kesa. I ona će polako da vetar raznese, nešto će otići u reku, nešto će se baciti u more, ali polako će biti više plastike u okeanima nego što ima. Polako ti, dobro da sam ostao kući. Da sam zatvorio lonac. Polako će u okeanima biti više plastike nego što ima ribe. I jedan od velikih razloga zašto je riba nezdrava je što u njoj ima takva gomila plastike, da vi u stvari jedete plastiku kad jedete ribu, to je neverovatno. Ptice umiru masovno jer jednostavno vide tu plastiku kako pliva i krenu da je pojedu galebovi i svi drugi, zato što kad vidite mrtvu pticu na moru, ona u stomaku ima gomilu plastike. I ovo sve ne bi trebalo biti nešto što vam ja pričam, ovo sve bi trebalo biti ko dobar dan. Mislim, hvala Bogu da ću poneti svoju kesu, da neću koristiti novu plastiku. Zamislite da vam je kuća, da nemate sad, e sad ću ja biti kući, ja ću biti čist i fin, a tamo daleko će biti nekakva deponija smeća. Zamislite da je sve u vašoj kući, dvorište i smeće i sve, znači, kao što i jeste na vašoj planeti. I da sve te plastične kese treba da zadržite kod sebe negde. Sad, okej, ako ne kupujete plastiku i papir i sve drugo se razgradi, ali jednostavno vama bi polako cela kuća bila puna plastičnih kesa, jer svaki dan kupujete još 4-5 novih. Tako da, bar ne znam, plastične kese nemojte kupovati. Drugo, ako imate ograničenu površinu zemlje, nije li lepše da živimo, da su oko nas parkovi, šume,
80 i više posto zemljišta koje mi koristimo za zemljoradnju se koristi za stočnu hranu. To je suludo. Znači, zašto jesti to i trovati sebe nema nikakve potrebe da se to radi? Ajde, dobro, sa šta je tu je? Ovo žito će biti gotovo za 7 minuta. Jedem na pijacu, idem da prijavljam neke skupove. Anonymous for the Voiceless. Hvala vam što ste gledali video Čiče iz Rogače. Razmislite nekada o svemu. Mislim, i sa cigaretama. Ako neko od vas još puši cigarete, a mnogi puše cigarete. Mislim, kad tad ćete ih ostaviti? Nemojte ih ostaviti kad već imate rake, ne znam, kad već morate. Da one ostave vas na groblju. Isto tako i za meso. Evo sad, ne znam, čujem neke prijateljice, nešto, bolnica, ovo, ono, organi ne rade kako treba, jetra, pluća, sve ovo, ono. Ajmo hitno na, ne znam, malo bolju ishranu. Pa nije to za kad odete u bolnicu da onda treba da idete, ajmo malo da šetamo, da se bavimo sportom, da dišemo vazduh i ne znam šta. Vazduh je za svaki dan. Zdrava hrana je za svaki dan. A ne ubijati se svaki dan. Iako znate da na kraju mislim, ljudi pređu na makrobiotičku ishranu kad dobiju rak creva. Od ishrane vam zavisi kojom brzinom će se uvećavati tumor. Znači, bolje se ne uvećava uopšte, ali kada ga već imate, kada već imate gomilu tumora na crevima, neće, mislim, i to je vrlo jednostavan sistem. Ne morate biti lekar ili bilo šta, znači od toga vam se, od uvećavanja tumora, vam se od inflamacije, od vaša bela krvna zrnca svaki dan ubijaju hiljade i hiljade ćelija raka. Hiljade i hiljade, ako ne i mnogo veće brojeve. Svaki dan. I jednom u mnogo godina neko od tih ćelija ipak malo izmakne, pa krene se razmnožava, pa ovo onaj postane tumor koji jednog dana bude opet operativan, operabilan, na kojem se može operisati. Zašto? Zašto da to, da ne pospešite svoj imunni sistem koji vama omogućuje da živite? Zašto to ne činite svaki dan? Zašto čekati da bude minut do 12 i onda kažemo, e, sad ćemo malo da poboljšamo? Šta reći? Razmislite o ovom svemu. Ja o tome razmišljam svaki dan. Poboljšavam i u principu sam pozitivan kad razmišljam o sebi. Onda kažem, aha, okej, ovo je novi način, poboljšat ću malo život, nešto ću uraditi ovde. Onda, ja vidi, ovo sad mogu da uradim, ne znam, krenuo sam da naručujem ponovo pice, sad ću praviti žito, zato što, eto, to još nisam pravio, a eto, imam potrebu za ovim, onim i trećim, pa kao, ajde da naprimem nešto bolje u životu. Ali kad gledam ljude, ono, znaju šta je bolje, znaju da ta, šta imam objašnjenje ljudima, da ta plastična kesa se neće nikad razložiti. A mi to bacimo u smeće. Gledam nekoga pre neki dan, baca telefon, ok, ajde bacit ćemo taj stari telefon, i stavi ga u kesu plastičnu i onda ode da ga baci. Znači, telefon umjesto da ovako baci telefon u kantu, ne, stavi u plastičnu kesu pa onda baci. Ne mogu da verujem.
mislim, sva ta plastika, sve što mi koristimo. Ali dobro. Onda se ljudi čude odakle im, ne znam, ovaj, onaj kancer i ne znam šta. Toga je uvek bilo, ali u ovakvoj meri da ljudi umiru, da imaju srčane napade i sve, zašto? Zašto kad možemo da živimo drastično boljim, dužim, lepšim životima? Ne znam, ne razumijem.